Da, uite, dule. Coticuleț. Lepo te pitam, koji ti kurac? Skenio si mi najbolju košulju, bre, pizda ti materija, ti pizda materija. Pola plate sam dao za ovu košulju, bre. 70 evra sam dao za košulju, šta se tmeš tu pičku materiju? Znaš kad ćemo se skinu, bre? Nikad! Stai, dole e namerno, e? Da se smeješ ko pičku materinu! To ti ne opereš ovo! Ti ćeš da me zajebavaš, pička ti materin iz obdaništa! Jebote, rašta te jebo! Dovesi me neki prašak!